Streljački klub Aleksa Dejović postoji 30 godina i iznedrio je mnoge strelce koji iz godine u godinu iznenade medaljom i šampionskim titulama. Trener Sreten Nešković ističe da je veoma ponosan na svoj tim koji su prvaci Srbije u streljaštvu. Prvo, ponosan sam što je ovo mala sredina i ja i mi u ovoj maloj sredini napravimo šampione koji pobede i velike gradove i Beograd i Kragujevac i Novi Sad, Niš. Znači, to je takva podneblje da se ovdje samo rađaju šampioni. Znate. Imamo slučaj, na primjer, da je devojka koja je bila osmi razred, Ana Bukvić, bila je član reprezentacije i najmlađi učesnik Evropskog prvenstva, doneli su bronzanu medalju sa Evropskog prvenstva. Druga, Marija Šunjevarić, također je pobeđivala i Jasno i Zoranu i tako, ali je, nažalost, devojke su takve kad se zaljubene, ostave streljaštvo, posle sete da su nešto izgubile pa se vrate, ali to je malo teži put da se vrate na ono što su nekada bili. I sa kakvim oružjem zapravo rade deca i koji uzrast ovde dolazi u streljački klub? Pa obično deca od petog razreda angažujemo da dođu na streljano. Smatramo da je to neko optimalno vreme za treninge, tako da pištoljske discipline negujemo, pošto su puškarske discipline, ipak malo treba više novca za opremu, a dok pištoljaši, manje oprema i tu smo nekako specijalisti za pištoljske discipline. Recite mi, ovaj vaš poslednji uspeh, kažu Užičani su odneli zlato, je li tako? Dva zlata i jedno bronzanu medalju sa prvenstva, juniorskog prvenstva u Nišu. Sleduje nam sad seniorsko prvenstvo. Nažalost, neki koji su favoriti bili neće moći nastupiti zbog obaveza na fakultetu i to je jedna od stvari koje nas sprečavaju. Mala sredina ovde, tako da neko kad dostigne neki nivo, zbog škole, zbog svega ostalog, mora da napusti i da ode dalje u Beograd i u neke veće centre. Olga Stojanović, Dijana Janković i Sandra Glibetić deo su ženskog tima strelaca Užičkog streljačkog kluba Aleksa Dejović. Proteklog vikenda ponele su titulu prvakinja Srbije u juniorskom prvenstvu u Nišu. Kažu da je ovo nesvakidašnji sport i da bi ga preporučile mladim ljudima da ga treniraju. Posebno ponosna. Na šta je to? Kakav je to uspeh posebno onako ostao u vašem srcu? Meni je posebno u sećanju ostalo kada sam bila prvakinja Srbije pre dve godine. Generalno svaka medalja mi je draga i svaki svoj uspeh volim. Dobro. Njih tri ne brinu ni šta će momci da kažu i da li će da se uplaše kada čuju da one treniraju streljaštvo. Ne, naravno, uvek se tu zbijaju šale na taj račun i nama je veoma drago što treniramo ovaj sport. To mogu se nešto. Jer ipak ne možemo od svakome da čujemo da treniramo. Šta je potrebno, kakva veština je potrebna da biste trenirali ovaj sport? Da bi se trenirao ovaj sport potrebno je koncentracija, jako mirna ruka, želja i volja za upornošću. I to je to? I dosta treninga. Dobro, a kako se recimo kod kuće pripremate kad je ta koncentracija u pitanju? Pa najbitniji je odmor prije treninga i treba psihički da budemo spremni da bismo sutra da znali kako da odradimo na sebi na takmičenju. Podsećamo samo da je muška ekipa juniora Streljačkog kluba Aleksa Dejović osvojila treće mesto u disciplini vazdušni pištolj na istom takmičenju u Nišu.